I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Windra. U današnjem klipu snimamo kako igra budala na Skywarsu. Preko što počnemo sa klipom, htio bih da pozdravim likove koji su tražili veliki pozdrav, a to su Filip 2005, Serbian Creeper, Foxer YouTube, Arbas i Rikan. Inače Rikan uplaćuje rankove, ako bi želeli da on plati rank samo mu se javite i po dogovoru on će vam platiti rank. Tako da, i da ne zaboravimo družinu koja je pisala hashtag komentaru, a to su Stefke Jazz, Buba Vunga, inače Buba Vunga snima za YouTube, ako vi želite da ga posjetite, link će biti u opisu ako imate vremena. Aki Musi, Miloš Ostojević, Crazy, Fortnite Player, Strahinja Cvijanković, Senat A i Mrotutorials 625. Znači to su pozdravi za ovaj klip, ako vi želite da dobijete sljedeći, samo pišite hashtag družna i neki komentar i dobit ćete ga. I da ne zaboravimo specijalnog gosta, Stefkeja. Stefke, brate, znači ljudi, vraćamo se na Skywars, znači epizoda 19, ako se ne varam, tako da, rekli smo da je tamo bilo the end, ali ljudi, ipak smo se odlučili da bude još, po toga što, mislim, aj malo da se nasmejemo ljudi, malo da budemo razveseleni, ne budemo kod neke pokvarene babe, ma kakvi. Znači da ćete vidjeti kako mene svaki lik ubija, znači vidjet ćete koliko sam ja noob u pipiju, znači nećete verovati. Krećemo na klip posljednji, znači vidimo se. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. I da ne zaboravim još jedan gost sa nama danas, a to je... Pozdrav svima, znači šef je ovdje došao ponovo da nešto tamo pokvari, znači pičku materinu. Dobro te, da će da zlupaju sa šefom. Opa, idemo na ovu mapu. Ajde vidimo šta ćemo sad dobiti. Odobrit ćeš kao i uvek pizda. Titanic nije potonuo izgleda. Malo opušti, a? Stefka bi izgleda obnovio Titanic. Da, Titanic, brate, vidiš stvarno obnovio Titanic. O Titanic će tebi objaviti kevu, pička ti materina, ne mene zajebavati. Ko tebe zajebava? Vidi, ne trebaju dovesti ovog budala, Tina. Brate, sad će da dobiju svi batine. Dobit će, vidiš, znači dobit će tako šamarč, znači radit će tako, radit će u Ameriku. Kakvu Ameriku? Novi Zeland. Jebote, Novi Zeland, brate, ti tvoj Novi Zeland. Sad kad neki upit, sad ćete vidjeti. Da. Samo da me ovaj dio ne upuca sad. Šta je? Pazi, samo da ti neko ne ubije. Au, brate. Pazi Liljane. Liljane? Ma to je lepo ime. Budalo nije to ime, to je Liljana, to je proizvod, item. Opa, ubili smo jednog igrača, ljudi, ovo je novo. Ma ja mislio Liljana, brate, ti si retard, žensko ime Liljana. Ma ne Liljana, brate, Liljani, vidiš Liljani, tropavo jedno glupavo. Ja. Vidite ljudi, brate, šta je ovo, šta se dešava u ovom svetu. Šta je tamo ispod? Pašće kiša, znači, ako se ne ubije. Pazi da te neko ne ubije. Ma vidiš da on nema pojma da pazi. I ljudi, da vas nešto pitam, ako vi hoćete da gledate šefa u videoklipovima, pišite hashtag da, ako nećete pišite hashtag ne. Znači, svako ko bude to pisao, znači da je pravi član družine. Ko to ne bude pisao, znači da je ovdje samo za ukras. Tako da pišite hashtag da ili hashtag ne na ovaj videoklip. Ma glosat će tebe kao Vuči da te izbaci iz države, pizdati materina. Brate, zašto politiku spominješ? Hoćeš da mi ima ban na Serpcraftu zbog ovog? Ne znam, nemam ove. Obećaš ti kurac, usta majku ti jebem. Aj čuti. Opa, vidjeli smo prvi gen. Opa, GG. Vidjeli smo prvi gen, ljudi. Znači ovo se ne dešava svaki dan. Znači slikajte ovo, screenshotujte, znači nikad nećete vidjeti da je Crispex pobedio. Da, ček da vidim nešto da vidimo koliko imamo poena. Points me, znači ovo je komanda za poene da vidite. A da, znači dobro. Vidite ljudi šta sam ja na suci poenima, znači nikad nemojte. Čekaj, još nešto. Online time, koliko ste vi aktivni, online time. A brate, Stefke pustio, želiš da vidi koliko sam no-lifer ja. Ma kakvi no-lifer, brate. O ti si no-lifer, brate, stvarno no-lifer, pali kompjuter ceo dan, brate, čačka, znači, pizdarje.
Inače, pozdrav za ove likove što igraju Skywars, veliki respekt za njih. Da, što da, još da. održavaju ovaj server u vazduhu. Tačnije u životu, pardon, izvinite, zbunio sam se. Vazduhu? Opa! Na slatka kući smo sad. O, torta je najjača, znači, pa ideš tortu pa se posereš. Čekaj, smiri doći. Aj čuti bre, pička ti mater. Znači ljudi pišute da hoćete da gledate šefa, mislim da ga slušate ili ne. Pio je malo previše viskija. Pio sam ja, brate, vodku. Inače, Made in Rusija. Ako ste znali da ste šef iz Rusije, zato je to lud. Ma kakvi Rusije, pizda ti materina. A vidite se malo i na drogama danas. Ludeo šef. Ajo, koje priče, koji bataljanci. Bataljanci? Ma tebi su neki mravci. Jebo ti ja, paz materi i bataljance. Vidi ove timere. Imamo timere, brate. Vidi ovo pičke dve. Majku vam vašu. Mogu da ga promašim. Jebem. Iskorištavate dobro otu Serbcrafta. Glupanderi jedni, retardirani. Ne treba vam mač za pipi, možete uzmeti lopotu slobodno. Ja se ovog puta neću mešati u šefovske priče, pošto čovjek će da me udavi. Prošli put me davio, da znate. Znači ljudi možete da vidite koliko je lopata efikasna, znači kad idete na pipiju bre šta će vam mač, šta će vam šarprez brate, samo me roklete lopatom i ja ću pasti mrtav odmah na kolena. Znači ništa drugo nije bolje od Sworda. Još da vam dođe drugi malo da vam pomogne. A ovo su lizovice, nisam skonto, daj. O daj, čovjek, daj meni malo miču. Veliki respekt za ovih likove što su timovali protiv mene. Da, veliki respekt. Brate, kad ovo unaprede, kad ne bude više ovaj beta faza, bit će super. I da vam odmah obavestim, uskoro stiže na Serbcraft novi podserver pod imenom The Bridges. The Bridges, da. Moguće da će izaći The Bridges 29. februara 2020. godine, pošto piše neki live event iduću subotu 29. februara 2019. Inače, također dolazi ovaj, kako se zove, kao što je bilo u leti 2019, onaj putujući trgovac, ovog puta je, zapravo sam bio tad Novak, sad bi trebao doći u nedjelju, ako se ne varam, tako da budete na Faction i vjerojatno će biti kill, mislim ako Kamber, da, ako Kamber neće biti škrtica, ali ne znam, vidit ćemo brate, neću ja da se mišam njihove posla, znači, mislim bilo bi lepo od Kambera da da jedan kill veliki, specijalni, ali ako da, ako ne, šta mogu? To je takav je čovjek, ne mogu ja promijeniti čovjeka ako je dobar, ako nije. Šteta što nisu uveli rekord za nubove, ja bi bio odmah prvo mjesto, znači ljudi meni pipi uopšte nije. Ti se nabaraj u realnosti. Aj čuti ti, Hoćete opljeskamo pot kao što sam ti opljeskao pre 2 mjeseca. aj čuti. Evo ga lik s lopatom, znači ne treba vam ništa, lopata je efikasna. Kako nemaju lopata? A to je kaciga ti, bolje ga. Otkud ima, Imamo sad lopatu. otkud ima ovaj iron, pantalone? O vidiš brate da neće da mu vide A kurac. brate, likovi, hak druže, hak. Evo da vidimo šta nam sljedeća mapa donosi. Opa, Fight, ajde. Drvnara. I vidite pobrga, sam Drvengrad, da budem precizniji. Da, Drvengrad. Drvengrad, brate, ne se ne ukakiš, znači bit će ti toplo, znači bit ćeš ono. Biće sve. Bebina guza. Tačno tako. Bravo. Sad si rekao sve što sam trebao da čujem. Znači, XD. Najjače, brate, znači kad neko opali ovakve gluposti, znači nema šta da ti... Ma šta ja ću tebi da kažem, brate? Samo sam full boy. Gold Iron. Iron boy. Iron Game. I da ljudi posjetite sam server koji igra sam, normalno. Posjetite sam server pod imenom Balkan Logic, da, RP je sad više, nije RPG. Stigao je novi update, beše danas, 19. februara 2020. Update v1.4, znači koji je ljubitelj sampa nek dođe. Pa bi Perlas dičuvala. Da, server je super cool, znači RP server bit će zanimljivo. Ako ima dobre skripte i koje skripter može da se ponudi, možda promenimo skriptu 1.5, bit će bolja. Znači vidite ljudi, Sit up. šta će vam brate,
timeri. Ne trebam timeri, ovo je Ovaj kreten, ovaj je budala, ovaj Znači je... vidite kako sam ja pro, ja sam čisti pro u ovom pipi, vidite kako mi ide. Pa jeste pro, Ma bravo, brate, ti si pro, znači, pro... Tako se igra ljudi PvP, ne znam, malo je opalo izgleda FPS-a, kako bi se reklo, ali šta ćeš, znači, FPS, znači, radi čuda, znači, kad opališ FPS, pa kad rozlupaš kompjuter, bit će još jače. Razlupat ću ja tebe cigle glavu, pička ti materina, mene da diraš po nogama. Šta, ko je tebe dirao? Ma vidiš, gaziš mi nogu, pizda ti materina. A, izvini. Aha, sad me izvini. Plašiš me se kao što sam te pre 2 mjeseca udavio, majku ti. Ćuti. Aj, brate, uđi. Uđi u neku, brate. Brate, koji da se javi, vidite vi ljudi šta su. Tipični Skywars igrači. Ne moraš da pišeš pozdrav za YouTube. Mora se. Neće niko da se vidi kako se ja blamiram ovdje. Aj. Sad možete slobodno da me vređete na ovom klipu ako niste znali. Znači sad sam vam dao materijal, znači samo uzmite i hejtujte me sad po sebi da nemam pojma o PvP-u. Šta će život? Znači, kao što sam rekao, pišite hashtag da ili hashtag ne, da ostane šef sa nama. Mislim, ne uvek sa nama, ali retko. Ako vas je brzi da to da pišete, samo pišite hashtag noobcrisplex, možete i to da pišete. Bolje pišite ovo, ljudi, znači, koji pravi član družine će napisati hashtag da ili hashtag ne. Ko ne napišu, znači, običan lik, random, kako bi se reklo. Mislim, neko neću sada vređam, samo hoću da vi kažete vaše mišljenje. Mislim, zahtevam ja to. Normalno, mora se. Vi bi mene bacili u septičku, da možete, koliko ste Ne moraš retardirani. da mi iskažeš ljubav. Čuti. Milove. Ljudi, ej, Alex, misliš da je ovo dovoljno gejma za prvi početak? Samo da dovršimo ovu partiju. Pa da, još ova partija, to je to, znači, za početak, ono, ne znam kako Inače, će ako vam se ljudi sviđao reagovati. Video, opalite jedan like da znam da li sam sviđao kako ja noobera igram. Da, i obavezno glasajte, hashtag da, hashtag ne. Znači ako ste vi noober ili ste neki proigrač, nemojte da se stidite što ste noobera. Vidite mene da sam ja veći noob od vas. Pa da, mi iskreno kažem ljudi, ja, Stefke Jazz, možete mi naći na YouTube pod imenom na YouTube kanalu Stefke JZZ, sam također noob u PvP-u, pokušavam da naučim PvP i ne ide mi. Ja se u igri zovem Addictness. Valix, to jest Vindra, u igri se zove Crisplex, tako da znate kako nas možete pronaći. Ako neko hoće da me trenira PvP, bit ću mu mnogo zahvalan. Imamo neku žensku ovdje. Da, bit ću mu mnogo zahvalan. Ljudi, hoću da naučim PvP. Koliko Hoće toliko? Antetar da radi na mene. O, koliko lepa žena. Hiii, to je Sharpness. Ubila me. Zvedo, što je Sharpness ili ko? Nije to bilo vada Sharpness. Ubila me Sharpness, hvala njen. Ček, spec. Spece ga, da baš da vidim ko je to. Ako je to Sharpness, onda znam ko je to, to je najbolji PvPer. Ko je to? Eto ti ga. Surprises. To nije Sharpness. Ajmo još jednu onda da odigramo i za kraj. A brate, dovoljno, mislim za početak, prvi početak. Jak će ovaj klip biti editovan. Znači nećete morati da gledate 20 minuta kako vas maram sa PvP-em. Da. Jo, što mi se spava, Ovako joj. nismo dugo igrali. Što mi se spava. Šefe umuhli malo Ljudi, patino. odo ja tamo na travu da legnem da spavam, aj zdravo. Umukli mati batino jedna. I ljudi, ošo je šef, znači ošo je van da spava. Ček, pa februar je. Ah, ko je taj glupav čovjek, znači ima poremećaj, sigurno. Ne veze, znači sad smo na miru. Jebem ti, mora da kuca. Nešto se čulo?
Da, šef Ili smara. mi se učinilo? Ma kakvi, brate, znači, sigurno nije on. Ošao je tamo. O, vidit ćemo da... Van je zima, pa ne mogu da spavam tamo, što mi niste rekli? O jebem ti, a vidi mene, pa februar je, što sam ja pomislio da je april, koji budala. Opa, ovim prvo da me gađa. Respekt za njega. Da, veliki respekt. Znači, šef je ovdje samo da se glupira, više ništa. Mislim, respekt za nas, nije respekt za njega. Pošto mi smo najjači ovdje, kako bi se reklo. Da, najčešće smo, da. Gledao sam ja PvP, znači, morate da mislite da se znači, dobro, čestitam liku, čestitam GG, pizda materina i tako dalje. To je to, ljudi, došli smo do samog kraja video Da, vidjeli ste klipa. Znači, ljudi, posjetite moj kanal također, Stefke Jas, znači ja sam Adiknes, a Valix, to jest Vindra, je Ja sam Vučić Karadžić. Trisplex. Valix, reci nešto. Krispek sam, da, samo se zezam malo. Ja Adiknes, znači, zna se ko je najjači. A šef je, ne znam ja šta je šef. Ajad Gamer, ako sam dobro rekao. Oj, gamer, ma da, rekao si dobro, konačno da te pohvalim. Aj, mrštamo. Tako da... To je bilo to. A, nevidljiv sam, da. To je bilo to, ljudi. To je bilo to onda, ljudi, vidimo se u sljedeći klip. Ako vas se svidio, znači lajkujte ga da znamo da vam se sviđa ovakav koncept. Da. Da se mi sprdamo. Tako da vidimo se do sljedećeg klipa. Pozdrav. Veliki pozdrav!